Nezovime je tvoje mišljenje, ma kompleks to je, tvoje igranje nije ljubav to, dečko ovaj put pucaš visoko, za ne, al tu je alkohol, tu je muzika, društvo punje sto, tu ste ona ti, tvoji drugovi, tvoja pusta želja da ćeš me imati. I kad ti loše krene, nemoj da me zoveš. I kada budeš sam, ti ne piši mi. I ne pokušavaj, neću da se javim. Za tebe sam nedostupan korisnik. I kad ti loše krene, nemoj da me zoveš. I ne traži me van dometa sa ti. I ne pokušavaj, gasim telefone. Za tebe sam nedostupan korisnik. Nedostupan korisnik. Nedostupan korisnik. Ne moli me, jer odavno tvoja nisam ja, šta te je spopalo? Neka goji sve i ti se upali, tvoja više ne, ni u šali. Za ne, al tu je alkohol, tu je muzika, društvo punje sto, tu ste ona ti, tvoji drugovi, tvoja pusta želja da ćeš me imati. I kad ti loše krene, nemoj da me zoveš. I kada budeš sa, ti ne piši mi. I ne pokušavaj, neću da se javim. Za tebe sam nedostupan korisnik. Zatvorite oči i slušajte zvukove. Ostavite budnost 13 noći strave. Na Sinestar TV Fantasy kanal. Svake večeri od 19. oktobra. Glede na SBB-u, Total TV-u i D3i-u. Za tebe sam nedostupan korisnik. I kad ti loše krene, ne da me zoveš. I ne tražim dometa sam ti. I ne pokušavaj, gasim telefone. Za tebe sam nedostupan korisnik. Okej. Smok. Hej, le. Znaš. Da. I kad ti loše krene, nemoj da me zoveš. I kada budeš sam, ti ne piši mi. I ne pokušavaj, neću da se javim. Za tebe sam nedostupan korisnik. I kad ti loše krene, nemoj da me zoveš. I ne traži me van dometa sa ti. I ne pokušavaj, gasim telefone. Za tebe sam nedostupan korisnik.